Samo ova mala ogrebotinica za nekog ko je sleteo sa šina, ništa. Znači, sitnica. Motor, ok, damage tu, damage malo ovde, kočnica damage, plastika i onako već bila sva u damage-u. Prednja kočnica, to je palica prednje kočnice i tegić, naravno, staklo. Tako da danas pričamo o mojim padovima. Kaži mi, jesi padao sa motora? I ovih dana nisam. Ne, ovih dana, generalno. Ne, nisam. Nikad? Nešto. Znači ti si onaj što tek treba da padne. Nebitno, šmirglanje, šmirglanje i to je pad. A juče si prvi put ili? Na, prvi put. Možda prvi put u ovom mesecu. Pa ne znam ko je radio taj motor. Ajde vidimo što posle. Ajde posle. E sad ovako, pošto žurim do pošte, imam još 10 minuta, pun gas pa pričam nakon pošetke. Paketiće su poslati, tako da sam sada free da pričam o evo na početku cele priče moram da još jednom kažem da ja nisam reper, tačnije nisam idealan lik na koga trebaju da se gledaju vozači motocikala, tačnije mlađa publika pošto stariji su već ono svoje glave, izgrađene ličnosti, što bi se reklo. Tako da, za sve vas omladince, znam da nisam primer i da ovo što ja radim je kao cool, ali uopšte nije. Također sam rekao juče da desna ruka ne bi bilo okej da nisam imao rukavice, ali ja se i vodim tom filozofijom. Kaciga je uvek kod mene obavezna, farke pa ne baš, starke uvek i uvek rukavice. To ste videli na mojim vlogovima da uglavnom na putovanjima imam rukavice. Nekako imam osjećaj kao da sam go ukoliko nemam rukavice. Pazite klinci. Evo, opa, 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 vidi ga srce, jedan i drugi, ne, ni... Pazi, ovde sam pao, zbog ovih šina sam letno. Proklete bile! I evo ovako, na početku cele ove priče želim ponovo da kažem, nisam siguran da li sam to napomenuo, ali ja nisam reper za bezbednu vožnju. Tačnije, nisam neko ko ide u full opremi. Uglavnom, uvek, ali uvek imam kacigu, to je 100%, u 100% slučajeva. Starke takođe, ove farmerke koje su na koleno takođe, zbog toga i povređujem kolena svakog puta. U većini slučajeva imam rukavice. Po gradu ne toliko često i kad vozim vespicu ne toliko često, ali uglavnom imam rukavice. To je što bi fashion blogerke rekle must have. Da, rekao sam da i bez obzira na svu opremu nezgode se dešavaju, to je život. U mojoj karijeri ja sam imao 5
pada, dva ili tri šmirglanja, tačnije ne, dva šmirglanja, mislim, smešno pada ovo Tenerom i Vespicom GT, i tri šmirglanja malo jača, gde naravno nisam bio kriv ja. E sad, ja bih želeo da stvorim celu skicu ta tri pada što se tačnije desilo, tačnije retrospektivu, ali samo da doletim do garaža. A do tad, pa, ne znam, opet se vodim bez ikakve uvrede, mislim da postoje vozači motocikala koji su pali i koji tek trebaju da padu. E sad, moji padovi su blaži, kao što sam jednom izjavio, ja sam smanjio rizik od pada. Šta to tačno znači? Rizik od pada, nisam nešto u obrtajima, nisam u riziku, samo što vozim na koleno, to je to, ali eto, smanjio sam te rizične situacije. Mislim, ljudi, logično, vozim Vespicu, idem 50-60 na sat, mislim. Tu ne postoji rizika. Si pao? Nekad. Nekad. Koliko puta? Pazi, kao klinac sam slomio šako, nisam ja vozio. Palo, onako, glupalo na nekom tamo. Dobro, ali uglavnom zbog gluposti. Uglavnom zbog gluposti. Pa sećaš se, pričao sam ti jednom da sam vozio kroz neku travuljinu kao neki blagi offroad. E, mogu bi ovažom! Beše kle? Pegas. Pegas, da, da, Pegas. Ali samo je bilo kao... Mogu bi da skrenem ovde iz blam. Znaš kao, ali... Hvala Bogu ništa. Pa dobro, ni meni ništa vidiš. To je lepo. Sve okej. Okay. Kanta ko kanta. Tvrde glava. Živi zdrav. Vi... Dobro, ubeleži mi su negde da si imao sranje i... Sad si miran. Pa ne, pet sranja sam do sada imao. Od mene dosta. Dosta, tu se sve piše negde i idemo dalje. To je to. Vidimo se, brate, posle. E pa, hajdemo ovako da pričamo o svim mojim situacijama redom. Prva, u Kruševcu. Dupla traka. Pumpa. Lik. Ja sam motorom ovde. Lik automobilom u jednom trenutku je odlučio da sipa gorivo i radi ovo. Naravno, ja sam vozio Virago 250, jedan disk napred, nemam toliko iskustva, naglo kočenje i slajdujem se, tako da kada je on bio tu, ja sam bio kod njegovog levog zadnjeg točka. Naravno, moja najveća greška u toj situaciji je bila što nisam odmah pozvao policiju, motor je sklonjen i nikom ništa. Dogovorili smo se da mi plati štetu, što naravno on nije uradio, tako da sam kao, eto, imao to neprijatno i negativno iskustvo. I onda sam kao trebao da izvučem neku pouku, ali ne. Drugi pad, tačnije drugo moje šmirglanje, Mojkovac, krivina, tamnić. Fokus, BG table, ja, takođe, Viragom 250. U jednom trenutku, lik sa fokusom krene da pretiče tamnić. On u mene, ja u njega, naravno, ja sam slabiji, isto, kočnic, klonio sam se skroz u desnu stranu, ali nije došlo do direktnog kontakta, ali opet, ja sam pao, malo sam se šmirglo. I u prvoj i u drugoj situaciji meni nije bilo ništa. Možda malo, eto, koja ogrebotina. U prvoj situaciji sam tadašnji sat na ruci. Ovde me spasio ranac, pun stvari koje sam imao pošto sam se vraćao sa mora. I treća situacija, takođe Kruševac. Takođe dupla traka i sporedna ulica. Lik koji staje ovde i daje žmigavac da ide ka toj sporednoj ulici. Ja sam idem prema gradu. U tom trenutku lik staje, ja gledam direktno u njega i mislim se, ok, stao je,
da me ne bi čekao, ja sam dao gas. Kako sam ja dao gas, on je tako u tom trenutku mislio, ok, daću ja gas, stići ću pre njega. I ide situacija da je on ovde, ja sam punom kočnicom u njegov zadnji desni točak. Na svu sreću, ne znam kako, kojim čudom, ali ja sam ostao na motoru. Frajer je stao, ja sam sišao sa motora, neki ljudi su to sve videli, zvao policiju, frajer je zbrisao sa lica mesta, ja sam onako bio malo neljubazan prema njemu, ali kada sam prijavio u policiji, oni su me pitali šta je šteta na motoru. U tom trenutku ja sam vozio CX 500 Eurosport, koji je onako bio u fućnutom stanju kao što je sada Tenera ili kao što je sad CX moj. Rekao sam korman, malo neka plastika, oni su rekli pa ovo je već skrceno, gde je, šta je, kao slikali su nešto, sklopili su zapisnik i nikad do dana današnjeg me niko nije zvao u vezi tog slučaja. Prijavio, nikad ništa. Ja mislim da je prošlo sigurno 3 do 4 godine. Eto, i to su sve moje situacije koje su, eto, malo prošle sa nekim povredama, a pošto je sada 7 sati, a ja moram da editujem ovaj video, palim Vespu, pa... Namerno sam stao iza njega. Da. Bilo to što se tiče današnje priče i moje male kolekcije, skromne kolekcije padova sa motora. Nadam se da neću imati ništa više ozbiljnije. Trudit ću se maksimalno da pojačam svoju opremu i to je nekako i poruka za kraj celog ovog videa. Znam da smo svi mi cool, znam da svi samo želimo tu do ćoška, ali takve gluposti se najviše... Opa, stani malo, počet sam da mucam. Ajde, ajde. Što sam hteo da kažem? Hteo sam da kažem da se to, samo tu iza ćoška, obavezno, ali uvek se nešto desi. Uvek kaciga, rukavice, ne znam, nekako mi sve pada u vodu kada vam ja pričam o opremi, ali trudit ću se, eto, znam da postoje patike za motor koje su okej, evo opet šine je, i pantalone koje su od Kevlara, imaju protection. Naravno, postoje i ove cool šulje, isto sa zaštitom, pa eto, ako bar želimo da budemo cool, da budemo cool sa zaštitom. Najgluplji semafor u Beogradu. Definitivno. Smetnuo sam da kažem za kraj ovog videa da sve ove situacije su mi se desile u manjim mestima. Nikako u Beogradu. Generalno u Beogradu samo se klizam po šinama. Ništa drugo. Ajde, okej, ove svakodnevne situacije, to mi je više i normalno da mi neko izleti, ali... Uvek su me obarali ili u Kruševcu ili u Mojkovcu. Znači, nešto nije okej sa ta dva grada.